A Karleuša? Pa meni je ja nikako ne mogu da povežem Karleušu sa tom estradom u kojoj se ona kreće. Njeni stavovi o bitnim pitanjima u našem životu su za mene impresivni i ja zbog toga imam veliki respekt prema tome što je ona javno rekla. Ne pamtim puno ljudi koji su pokazali, to nije bio egzibicionizam, jer je trajalo, koji su i pokazali i spremnost, jedno iskreno razumevanje, koji su kapirali zašto je važno podržati, ne znam, prvi Pride u Beogradu. Zašto je važno suprotstaviti se svakoj vrsti nasilja. Zašto je važno ne pristajati na taj izopačeni klerikalizam koji nam se uvukao u život. Pa smo se mi vratili Bogu, a nekako kroz taj povratak Bogu postali smo ono što nikada nismo bili. Narod koji je završio na optuženičkoj klupi. To su sve vrlo jasne vrednosti i ja imam respekt prema njoj. I drugo, postoji još nešto što mi je jako važno, a to je, ona savršeno razume šta je zezanje. Meni je to nešto... Si se zezao s Karleušom? Ne, mi smo, ne srećemo se uopšte, videli smo se na jednoj tribini pre nekoliko godina, ali vidim da to... Dobro radi na mrežama. Da. Ono što nikada nismo bili. Narod koji je završio na optuženičkoj klupi. To su sve vrlo jasne vrednosti i ja imam respekt prema njoj. I drugo, postoji još nešto što mi je jako važno, jer je trajalo, koji su i pokazali i spremnost, jedno iskreno razumevanje, koji su kapirali zašto je važno podržati, ne znam, prvi Pride u Beogradu. Zašto je važno suprotstaviti se svakoj vrsti... A Karleuša? Pa meni je ja nikako ne mogu da povežem Karleušu sa tom estradom u kojoj se ona kreće. Njeni stavovi o bitnim pitanjima u našem životu su za mene impresivni i ja zbog toga imam veliki respekt prema tome što je ona javno rekla. Ne pamtim puno ljudi koji su pokazali, to nije bio egzibicionizam, svakoj vrsti nasilja. Zašto je važno ne pristajati na taj izopačeni klerikalizam koji nam se uvukao u život. Pa smo se mi vratili Bogu, a nekako kroz taj povratak Bogu postali smo